drhtanje, znojenje dlanova, ubrzan rad srca. Strah od javnog nastupa normalna je reakcija uoči držanja govora ili izlaganja prezentacije, a prisutan je čak i kod onih čija profesija podrazumeva učestalo javno izlaganje. U Kraljevačkoj biblioteci Stefan Prvovenčani do kraja februara traje serijal edukativnih radionica pod nazivom Osnove javnog nastupa, govori jasno, uverljivo i bez treme, koje polaznicima drži Radmila Vesković, novinarka iz Kraljeva sa 35-godišnjim radnim iskustvom u različitim vrstama medija. Svi mi odrasli imali smo sigurno bezbroj puta priliku da se uverimo da ako dvoje, troje ljudi imaju otprilike isto znanje, iste veštine i isto se trude oko nekog posla, da će brže i lakše nekako kroz život proći onaj koji ima tu veštinu da jasno, uverljivo i bez treme prezentuje i svoje kvalitete, svoj rad, samog sebe, prosto svoju ličnost. Ja ne želim da kažem da je prezentacija sve, da ona može da pokrije šupine u znanju, da ona može da pokrije nerad, ali kažem, ako imamo ljude koji su otprilike istih kvaliteta, onda nekako kroz život lakše prolaze oni koji imaju tu sposobnost da predstave sebe. Mi smo uoči prve radionice razgovarali sa delom mladih iz Kraljeva koji su poželeli da se dodatno edukuju i oduševili se činjenicom da su nepogrešivo umeli da procene zašto su se za ove radionice prijavili i šta očekuju da nauče. Prijavio sam se da bi stekao neka nova znanja koja bi mi možda kasnije koristila i u trenutnom hobiju kojim se bavim, a možda i kasnije u poslu koji budem radio u životu. Koji je tvoj hobi? Pa moj hobi je reportaža, snimanje reportaža iz oblasti sporta. Najviše u pitanju trenutno je skijanje, ali tu su i ostali sportovi, na primjer odbojke i biciklizam. A stvaram neke vide i usput montiram uživo snimke sa takmičenja. Interesuje me dosta oblasti kojima će se uključiti taj neki javni nastup gde bi prezentovala pred ljudima, pošto inače se bavim aktivizmom i tako tim delovima. A također sam upala na jedan koleđ koji podrazumeva da se predstavljam i da razgovaram pred stotine ljudi širom sveta, pošto je internacionalni koleđ. Tako da bi mi je potrebno nešto ovako da se malo pripremim za to i da naučim nešto bolje o tome. Zbog svega navedenog, jasno je zašto je dobro veštine javnog nastupa i prezentacije savladati što ranije. Nekada u školama takvih prilika gotovo da uopšte nije bilo, ali sada i u osnovnoj i u srednjoj školi ima sve više prilika, pa deca mogu da stiču iskustva javnog nastupa. Zato smatram da je možda taj neki srednjoškolski uzrast poslednji trenutak kada bi trebalo da saznaju za neka pravila koji bi trebalo da se drže. Neki od njih će već možda koliko na jesen konkurisati negde za posao. Onda će biti vrlo važno da znaju šta tom nekom poslodavcu bi trebalo da kažu i na koji način. Neko će otići na fakultet, a tamo je mnogo manje prilika za stvaranje dobrog utiska, znate. Kroz osnovnu i srednju školu mi provodimo po najmanje 4 godine sa nekim ljudima, bilo vršnjacima, bilo nastavnicima, a na fakultetu imamo profesore, imamo neki seminarski, neki kolokvijum i opa, dođe ispit kada treba zablistati. Vidim sebe u tom nekom javnom govoru u aktivizmu najpre i također volontiram u Crvenom krstu i želim da mogu da predajem ljudima, da mogu da vršim edukacije nad vršnjacima i naravno svim ostalima i mislim da činjenice da imam tendenciju da brzo pričam, da zamucukujem, da ne artikulišem svoje misli dovoljno dobro. Mislim da će mi ove vežbi, ovaj predavanje generalno pomoći u tome da se bolje izražavam. Iskreno mislim da mi je potrebno kao da se ja malo da naučim sama da se više izražavam i da nekako prebrodim taj strah pošto dosta sam nesigurna u izražavanju same sebe. I mislim da je ovo dobra prilika da to naučim i da pronađem način da nekako sebe iskažem. Za samo 4 radionice ne možemo da savladamo veštine javnog nastupa, zato sam ja i rekla osnovne veštine javnog nastupa. Generalno može se reći da svaki javni nastup ima neka 4 elementa ili 4 V, kako sam ih ja nazvala. To je verbalni deo, ono što govorimo, sadržaj našeg govora. Zatim imamo
vizuelni deo, vizuelnu prezentaciju, govor tela. Imamo vokalnu prezentaciju, glasovnu izražajnost koju mnogi zanemaruju. I četvrto V sam ja nazvala vežbanje. E, mi ćemo pokušati da prođemo kroz sva ta četiri dela onoliko koliko budemo stigli. Bilo bi zanimljivo da mlade polaznike radionica posetimo i po završetku edukacije. Ne sumnjamo da će, kad savladaju sve naučeno, jednostavno zablistati.